Hello beautiful people. I dobro došli. Vidi šta ima, vidi. Oni. I oni će preskaču lastir. Ne znam, znate, Đota je pokrenuo konačno svoj serijal 100 dana. Da se mršao. Stepa je pokrenuo fleksibilnost u kukovima i leđima. Pogledajte na Đotinom kanalu kako je smršao brat za 100 dana. Pa znaš šta se radi? Šta? Igrajući kockice. Dobro. Eto, čuli ste kuma? Čuli ste, drugari moji. Dakle, igramo kockice. Kako ćemo da se podelimo? Ja sam izabrao ono s kim se cijel dan. Ja podelio, nema šta kako ću podelim. Ona se podelio, meni dao najgorih igrača juče kada smo igrali. Svako ko je igrao s njim, znači sa Kukićem koji drži kameru, izgubio je. Znači, ja gubim 100%. Dakle, Ćale i ja, Đote i ovaj momak iza kamere, nećemo sada ga snimamo, i njih dvojica. Ravnomerno smo se podelili, da se slažiš? Ne, uopšte se ne slažem. Ja mislim da Nole i Ćale pobeđuju, ako ne pobeđu, oni razočarat će se u njih. Ja mislim da Moce i ja pobeđujemo, zato što smo šta? Cijel dan zajedno. Cijel dan zajedno. Ekipa cijel dan zajedno. Popularna ekipa električnih bicikli. Pazi, najbolji freestyler u Evropi. Čovjek koji je profesionalno igrao futbol u Beču. Dva šabana. Rekreativca, razumeš ništa. Dobro, dva šabana to jeste istina. To jeste istina. Ali Kuki je dupli šaban. Ništa, broći, ja sam spremio da krenu. Ajde, kapiteni da se dogovore ko će pred igra. Ajde, bit ću jako su niži. Ajde, ja sam. Zimi, zami, zup! Pa ne možeš to. Ne možeš. Ne, ja sam ispao, pa ja sam pošao. Što si ispao, šta je makaze? A, zviđa, ajde zviđa, molim, nisi znao. Ček, šta je to? Čekaj, da se dogovorim, znači, ko ispane ne igra? Da. Ne, ko ispane igra, ajde. Ne, ne, ne igra. Ne, dobro, ajde, ajde. Zimi, zami, zup! Ti je pa ne. To biće! Ajde! Bravo, man. Bravo, me! Krećemo, ništa, ajde. Dobro, dakle, ekipe su podeljene, vidite da su spremni. Prvi koji dođe od tri pobjede, taj osvaja ovaj mini turnir. Pobjednik ostaje uvek. Đota, jesi spreman? Yes. Moja nagrada. Reći ti posle. Nema nagrada. Tri, četiri. Može, okej. Da se zagrijemo! Naša lopta! Je lopta za Mocu i Stepku. Kao što vidite, najkritičniji je ovo ovdje. Ovo je tako. Otiča, hajde ono našto sve da zajedno. I 1-0 za Mocu i Stepku. Ja rekao mu čega ću da izgubim. Ti pre levo! Ajde, kukiću pre, vrati jedno lepo, me! Ajde, ajde! U ovoj situaciji se kaže skini kostu, znači ne ceva ni to. Evo ovako igra, sad jer treba da bude vidljivo koliko je loš. Ajde! Ajde! Ne, njemu baš lepo, vraćaš! Opa! Proba! Ne, ne! A mislio sam ti sad stuza. Ajde, veš tam, veš tam, možeš li malo nošto sad vidim. Ne, brane, mogu. Gde? Ajde, evo. Ovo je. Idemo! Inače, samo u servisu mora da se razmeni pas. Maksimum može 3 po čoveku, a čovjek ima samo 1 dobro. Aha, to smo odredili. Znači, Đota, Kukić, Kukić možemo vratiti, Đota može, to je maks. E, pa ja sam mnogo loš na servis, zato izvidio. Ajde, ajde malo sviđa, ajde. Ovo, bre! Presuda, pojel! Na 5-3, 5-3 na nas. Dobre. Rutinski, rutinski, šta da kažem? 6-3. Ovo ti kaže, šta je problem? Laga, laga, samo imat ću mi problem sa njima. Bravo! Dilo sam glavu na ovo! Dobro! Ovo je 5-5! Ja, krvnije! Ovo
Bravo, Koki. Mission failed. We'll get him next time. Ja se nadam da će ovaj klip imati najviše pregleda, ajde. Ovo treba? Mocu, ajde, upospijemo se nas! Mocu, kači taj bada! Mora da kačiš ovo. Auk! Auk, ide ovo! Pusti! Jedna! Bravo bre Stepo, bravo mu! Dva ćevapa. Nije pipno, nisi pipno ništa. Ti ga se reži, mače. Faj se lopce! Maybe. Maybe not. Ja! Ja! Jedan u Kukić, ovo ti je prva pobjeda u životu. Tako je. Bez. Neko. Ćale, si spreman? Ja sam, vrat. Dobro, dakle, prvi pobjednici. Mislim, prvog meča. Jota i dupli Šaban, dva! Neću da lažem, ali ne očekivam. Pa te, što je bilo? A, vidi mu. Ajde tako, kajte na klub. A vidi ga moca. A samo da znate, izgubili su zbog moca. Stepa se borio kao lav. Dobro, ajde, ko je za to da se ponavlja? Ko je taj poen? Poen je... Moco je li prešao? Moco je rekao prešao. Ajde!
se baci, umjesto samo da mi baci na ono. Šta izvini, bre, što izvini, gledaj našto li... Evo, polu futbolera. Gdje se sedam beš lopta? Ajde, ajde! Bra! Dobro! Rektore, jeda! Idemo 2-0, još jednom pobjede i gotov challenge! Ne igrate vi, sam moci ovaj igri. A pobjede ko ste? Pa da, brate! Stepo! Vidjeli ste ljudi, ne možemo kad, razumeš, varaju. Ćale, jel dobro da im se pruži ruka? Ne. Pogotovo ovaj... Zato što se gubitnicima ne pruža ruka i neće vam biti pružena ova pobjeda. To što vi varate. Ovo je sad lagan. Jesa! Opa! Znate, gdje ti je mozak? Aj, aj! Nemam! Dobro, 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 dobro